Ja sam Baka Zlatić Jovanka, sam ovde, očekujem od opštinu da ni sede kuću, da se ne mučimo. I otaca za posle. Da imaju deca sa šta da žive, a ne o socijalnoj od dječji dodatak. Pa sa smene smo 9. Recite nam malo, kakve uslove za život imate? Pa nemamo nikakve uslove, što kažu. Kad mi imamo kupatilo, to uslove nikakve nisu. Na decu ja kupim u 21. vek, ukoliko to je samo. Koliko soba imate? Pa ima gove 3 sobe i da, što je. Pa 2 godine se teče, kupovali u nastanu. Ja sam iz Resurce. Niko od vas ne radi? Niko. Čime se bavite? Pa ja poljoprivredu društvo, leti i zađu, te kapa radim poljoprivredu. Pomažem na ljudi da ima za decu i to. Da li imate neka davanja od opštine? Koliko primate novčanih? Davanja samo što oni uzimu, socijalni dečji dodatak. Koliko? Po 28.000 njim i sve, ukupno. Za 4 deca, 2 kao da ne postoje. Verujem da se radujete ovom potezu opštinskog odbora Srpske radikalne stranke da vam poklonim paketić, tako? Da. Meni je drago što su moja unuci dobili od radikalnu stranku paketiće, oni što su se setili drugo, niko se ne seća za ovu decu.